Daj Bože, Đorđe, molim vas, znači nemojte me učiti ostalim stvarima. Delfin je sisar. Znači sisar, 100%. Pa šta pričaš, konju, jedan delfin sisar? Delfin je riba, ja sam jao, pa šta je to delfina kad sam bio u tatama? Ma joj, to ti je najlakše akvamarinski život. Krljuš tima nije sisar. Krljuš nema sisar. Šta pričate? Šta pričaš ti? Pa nama su Poljaci onu čunu uvozili, razumeš, kod nas. Ovo su pisali piletina iz mora. Ma čuna nije, čuna nije konzervirana uopšte. To je sve tolstolobik. On je sisar jer on ovo radi. Zato što nema krljuš. To sa škrgama on sisar. Šta mi pričate? Pa kakve veze? Sisar nema veze s tim šta ko? Ma ne, nego šta je? Šta se zove sisar onda? To je tvoj fakultet, jel? A šta je slon? Ajme, šta je slon? Volima se od ozgo. I kikriki on uzme sa ljuskom. A i tako kroz nos i onda... Šta je sad? Pa šta je? Opet su isekli struju. Šta je? Opet struje nema. Šta radimo sad? Nema više. Dobre. Ajde, palimo. Ja ću ovom. Ajde, zdravo. Pretplata pokreće program. Sačuvajmo naš javni servis.